Moje ime je Danilo Poprivica i ja ću danas biti na neki način u ulozi domaćina. Razlog tome je činjenica da sam ja čovjek koji se školovao da bude jednoga dana novinar, ali da se nisam nikad aktivno bavio novinarstvom, a da su moje kolege i vaši današnji gosti aktivni, iskusni i vrsni novinari. Dakle, Milorad Vukašinović, novinar i publicista, poznat sa svojom, sada već mogu da kažem, i kultnom emisijom na televiziji Most, i Đorđe Vukmirović, dugogodišnji dopisnik Tanjuga i dopisnik Večernjih novosti. Mi ćemo danas probati da osvetlimo jednu temu koja je obeležila poslednje nedelje iza nas. Ideja je bila da to probamo u tri kruga, da vam nešto pametno kažemo, ispričamo, eventualno odgovorimo na neki vaš upit. Prva od tih krugova bi se odnosio na privatizaciju lokalnih medija. Dakle, da li se mogla predvideti ovakva situacija kako je danas prisustvujemo? Da li je onaj koji je pisao taj zakon zaboravio da je verovatno najvažniji stub privatizacije medije trebalo da bude neki civilni sektor, neko zdravo društvo, neka kritička javnost, ne samo politička? Ovako, u jednom osiromašenom društvu, u jednom društvu sa negativnim posledicama privatizacije, moje mišljenje je da privatizacija lokalnih medija će doživeti gotovo izvesno potpun fijasko. Mislim da ćemo se sa time prvo suočiti u narednoj izbornoj kampanji, a verovatno nakon toga još dublje, još žešće. Da li iko ima pomisli da novinari, na primjer u Bečeju, danas je MK Komerc kupio PIK Bečej, mogu da budu nezavisni od čoveka koji je sada u tom trenutku, bez obzira na njegovu nameru da li je dobra ili je loša, da mogu da budu nezavisni od čoveka koji je vlasnik možda jednog od najznačajnijih poljoprivrednih kombinata u Vojvodini. I sad ćemo imati jednu potpuno obrnutu situaciju. Dakle, ja se prosto bojim da ćemo sa ovakvom ubrzanom segmentacijom, materijalnom segmentacijom kapitala u društvu doživjeti da ti ljudi koji u lokalu posjeduju veliku imovinu, velike firme, će vrlo brzo postati vlasnici javne sfere. To je prirodna posljedica, to ne mora biti njihova želja. Imaćemo javne uprave, lokalne samouprave, kao neku vrstu paravana koji će se naći pred zadatkom za koga nema rešenja i alibija. Opet će one morati da finansiraju te lokalne medije, jer ne postoji druga struktura sem krupnih kapitalista i lokalne samouprave da to finansiraju. Nismo prepoznali javni interes, nismo medije preneli na civilni sektor koji je trebalo ojačati, bili smo očigledno veći Amerikanci od samih Amerikanaca. To je ono kako vidim sadašnju poziciju lokalnih medija. I sad ću dati reč mojim sagovornicima, samo ću jednu tezu pre toga. Rekao bih, sfera je javna, mediji su privatni, a interesi su skriveni, da ne kažem, tajni. To je put kojim će se kretati, po meni, budućnost lokalnih medija u narednom periodu. Evo, ja predlažem da ostavimo kolegu Vukmirovića za kraj, ili on je čovek koji autentično tu materiju poznaje, a mi dajemo uvod, dakle, neku vrstu najave, pa ja sad molim kolegu Vukašinovića da kaže kako on vidi poziciju lokalnih medija u ovom privatnom svetlu, da li su ove donacije koje idu ka lokalnim medijima očekivane i normalne i da li misli da je pozicija novinara u lokalnim medijima, ovome u stvari kao profesije, bitno dovedeno u pitanje. Hvala. Naravno, pre svega svima vama koji ste došli danas na ovaj događaj, naravno, hvala na ovom lepom uvodu i najavi. Sebe danas doživljavam kao predstavnika elektronskih medija, pošto radim i dalje autorsku emisiju na televiziji Most. Pre toga možda samo jedan dodatak, 10 godina sam radio na tadašnjoj televiziji Novi Sad, prošao sam, da tako kažem, u TV novinarstvo sve, od pozicije novinara, saradnika i reportera do odgovornog urednika nekadašnjeg NS Plus kanala. Pošto vidim da je publika uglavnom mlađa, nisam baš siguran da se svi vi sećate tog kanala koji je odmah 5. oktobra ugašen. Dopala mi se teza u jednom trenutku
mog prijatelja, inače jednog sjajnog politikologa, s kojim se u mnogim stvarima slažem, a u mnogim i ne slažem, Danila Koprivice, on je u jednom momentu pomenuo jedan epohalni širi kontekst, pa bi možda bilo zanimljivo za nastavak priče da dam odgovor na pitanje kako smo mi uopšte došli do toga da privatizujemo lokalne medije. Danas sam pročitao jedan odličan tekst u Politici o Međunarodnom monetarnom fondu, o njegovoj ulozi ne samo u Srbiji, nego i u svetu, i tamo imate nekih desetak zahteva koji se ispostavljaju pred države dužnike. Jedan od njih je i koncept takozvane opšte privatizacije ili privatizacije javnih resursa. Tako da ja ne smatram da nam se privatizacija lokalnih medija i uopšte medija u Srbiji dešava kao neki autentičan rezultat nekakvih spontanih društvenih procesa svesti, da se država u izvesnoj meri zaista oslobodi finansiranja određenih medija koji i nisu ekonomski opravdani. Ja mislim da je to jedan zahtev Međunarodnog monetarnog fonda koji se dosledno sprovodi u praksi. A Međunarodni monetarni fond nije ništa drugo nego opet jedno sredstvo jednog fenomena o kojem sam malo pre, odgovarajući na pitanje koleginice iz kanala 9, pozivajući se na jednog sjajnog italijanskog filozofa Diega Fusara, nazvao apsolutnim kapitalizmom. Dakle, u svetu nastaje koncept apsolutnog kapitalizma koji počiva suštinski na dva osnova. Prvi osnov je profit po svaku cenu i drugi je sužavanje prostora za javnu debatu. Zašto? Zato što apsolutni kapitalizam u društvu, bilo ono američko, bilo ono neko malo društvo kao što je naše, stvara jednu vrlo jasnu socioekonomsku jednačinu. Imate onaj happy few, dakle 1 ili 2% super bogatih, i ostatak društva je siromašan delimično ili apsolutno. Prema tome, ja mislim da je ono što se dešava kod nas prosto refleksija jednog epohalnog procesa, i tu ću zastati da mnogo ne filozofira. Sistemskih rešenja. Sistemskih rešenja. E sad, ono što je paradoksalno kod nas, to je da su, i može da deluje čak i kao neka antiteza ome što sam rekao, to je da su po mom mišljenju poslednjih 10-15 godina, pošto sam večeras ipak predstavnik jednog privatnog medija, a to je televizija Most, zapravo privatni mediji i uopšte mediji na lokalu igrali jednu ulogu korektiva tih takozvanih javnih servisa. Iz prostog razloga što javni servisi, koji, pazite, nisu državni, bez obzira na to što se na neki način makar posredno finansiraju iz budžeta, u suštini nisu obavljali svoju osnovnu ulogu. A to je uloga da omoguće jednu ozbiljnu, odgovornu, stručnu, kompetentnu društvenu debatu o mnogim pitanjima. Vi u medijskim javnim servisima danas u Srbiji imate jednu ograničenu debatu, imate sporove istomišljenika, imate ozbiljno izopštavanje ljudi za koje urednici procenjuju, to jest apsolutni kapitalizam procenjuje da su politički nekorektni, i onda ste imali jednu situaciju u proteklih 15 godina da su privatni mediji ipak bili na neki način jedno malo, skromno, ali izgleda značajno važno medijsko svetlo u tom jednom ukupnom medijskom mraku koji se u Srbiji stvara. Tako da mislim da je neko procenio da te medije treba isključiti, ugasiti, vlasnički transformisati, možete to nazvati kako god hoćete, ili jednostavnije rečeno na neki način ućutkati, prilagoditi sistemu apsolutnog kapitalizma ili konceptu opšte privatizacije koji je u Srbiji u toku, koji je na istorijskoj sceni. Da li je dobar ili nije, mislim da svi vi znate već odgovor na to pitanje. Tako da mislim da je ovde zapravo suštinski reč o jednoj netrpeljivosti koncepta apsolutnog kapitalizma prema svemu što ima prizvuk javnog interesa. Dakle, u apsolutnom kapitalizmu ne postoji javni interes,
te prema tome ne treba da postoje ni javni mediji. Znači, sada bih zamolio gospodina Mirovića da se osvrne kao dopisnik Tanjuga, imajući u vidu činjenicu da smo ostali bez državne agencije, da smo to uradili, ako se ne veram, kao jedina ili gotovo jedina zemlja u Evropi, dakle da smo primenili koncept s kojim se ja slažem u potpunosti apsolutnog kapitalizma, a pritom nismo primenili drugi deo koncepta o kome sam govorio, a to je da se ojačaju civilne strukture društva koje bi preuzele barem jedan deo medija. I ja vas molim, ja samo, izvinjavam se, sekund digresije jedna, opstaće mediji u Beogradu, opstaće mediji neki u Novom Sadu, ja govorim i o medijima u malim sredinama koje su bile, onaj zračak, onaj mali prostor, ventil, da se podigne glas kada zatreba, da se konstituiše lokalna javnost oko nekih bitnih pitanja. Ja se bojim da će ovaj postupak privatizacije biti najveći udar upravo na takve medije. Izvinjavam se, izvinjavam. Pa, pre nego što kažem neku reč o Tanjugu i o drugim pitanjima koje ste postavili, naravno želim da pozdravim ljude koji su danas sa nama, da izrazim zadovoljstvo što govorim pred njima i što govorim u jednom divnom ambijentu, oplemenjenom jednom prelepom izložbom koja, ako je neko nije pogledao, nek ne propusti priliku da je pažljivo pogleda posle, koja će nas naučiti nečemu što nije važno samo za svakog od nas pojedinačno, važno je i za našu temu na neki način. Dakle, ovo je izložba o blaženopočivšem episkopu Irineju Ćiriću, ovo je izložba istine o blaženopočivšem episkopu Irineju Ćiriću, koja nas uči da istoriju pišu pobednici i oni su je crno i zloslutno ispisali o njemu pre 60 godina, a drugi deo te izreke je da istinu piše vreme. Vreme ispisuje istinu i evo, ona je ovde predočena, a priča o istini je veoma važan deo i naše priče i svake priče ove vrste. Dakle, kada bih nastavio misao od maločas kolege Vukašinovića, a i vaša takođe, mogao bih to da sažmem na novinarski posao, pored ostalog sažimanje, u kratku rečenicu da je njihova, a mislim na moć tog generalnog ili, kako ste vi rekli, globalnog kapitalizma, u neznanju. Znači, moć je u neznanju. Što javnost koju manipulišemo manje zna, njome ćemo lakše manipulisati. Cela postavka, cele priče koje mi danas pokušavamo da izanaliziramo, zapravo se zasniva na tome da je moć u neznanju, da ćemo mi koji želimo da manipulišemo lakše manipulisati ako oni koji su predmet naše manipulacije, a to su svi ljudi koji žive u ovoj zemlji ili žive u malim njenim segmentima, oni koji što manje znaju. Iz toga direktno proizilazi neka vrsta leka ili zaključka da je spas u znanju. Ali ono s čime mi moramo da se suočimo ako hoćemo da ozbiljno analiziramo temu koju smo se poduhvatili, jeste pitanje, a kakav je to nivo znanja u našim medijima? To je veoma važno. To je po meni generalno pitanje. Da bi se realizovala ona da je moć u neznanju, selekcija ljudi u medijima u Srbiji na svim nivoima je tome primerena. Vi ćete danas, svako od ovih ljudi, verujem, vi takođe, se bar 10 puta danas zaprepastiti nad formulacijama ljudi koji govore na televiziji, na novinare, mislim, ne samo na njihove sagovornike, nego i na novinare. Vi ćete danas da se 3 puta zaprepastite nad rečenicama koje ćete da pročitate u novinama. To je prosto nestvarno. Navešu jednu sportsku, današnja je, pa ću navesti jednu sportsku. Dakle, tekst, glavni tekst u dnevnom listu Sport, koji govori o tome kako su neki naši fudbaleri, Savo Milošević, Peđa Mijatović i još neki, za koje ljudi ovde sigurno znaju, ulagali neke novce u neke rudnike dijamanata u Južnoj Africi, pa je to propalo, počinje sledećom rečenicom.
neki poznati srpski i crnogorski fudbaleri, među kojima je bilo i košarkaša, ja citiram, dakle, ne karikiram, citiram, među kojima je bilo i košarkaša. Dakle, kad to svedete na taj nivo neznanja, a kod nas je sve svedeno na drastičan nivo neznanja, onda se suočite s dilemom kako mediji uopšte mogu da ostvare svoju funkciju o kojoj ste vas dvojica tako nadahnuto govorili. Ja ne govorim ovo sa, uslovno rečeno, pijedestala bivšeg urednika Tanjuga za Vojvodinu ili bivšeg šefa dopisništa, sada dopisnika Novosti za Vojvodinu, govorim to sa tačke čovjeka koji je svoju karijeru počeo u Radio Apatinu, u jednoj maloj stanici, potpuno gotovo neprimetnoj na tački, na mapi naših medija, i otuda razumem i ovaj deo o kojem vi govorite, o lokalnim medijima. Njihova sudbina, kao i sudbina ostalih medija kod nas, nije, pa uključujući i Tanjug, koji ste pomenuli, nije mogla da bude drugačija. Nije mogla da bude drugačija zato što su možda u zadnjih 15 godina, kako je malo čas rekao gospodin Vukašinović, a možda u svih poslednjih 25 godina, a nas trojica i još neki ljudi ovde su savremenici tog doba, neki se tog doba ne sećaju, ali je veoma bitno da im se kaže. Dakle, sudbina medija u tom dobu jeste svrstavanje. Jeste svrstavanje. 90. godina ili početkom 90. godina Srbija se podelila u dve kolone o kojima smo mi pričali pre nego što smo počeli ovaj razgovor ovde, i gotovo bez izuzetka na jednu od tih dveju strana svrstali su se i mediji, odnosno novinari. Gotovo bez izuzetka. Tad je izgubljena jasna vododelnica ili jasna linija šta smo mi. Novinari koji treba objektivno, sa znanjem, sa kritičnošću, da izveštavaju javnost, ili smo mi politički propagandisti. Bojim se da je ovo drugo u 98% slučajeva pobedilo. I mi u takvoj situaciji, ako je ovo što ja kažem tačno, a ne bih govorio da ne verujem da je tačno, ne možemo ni da govorimo o medijima kao realizaciji ideje zašto oni postoje, a onda ne možemo pošteno ni da lamentiramo nad njihovim sudbinama. Jer mi smo došli u, to je jedna u nizu paradoksalnih situacija našeg vremena, da bih ja morao sad ovde pred ovim ljudima u silu Boga i u silu rezona i sopstvenog ubeđenja, zato što sam novinar, da branim svaku novinsku kuću i svakog novinara. Da, pod uslovom da je on došao u probleme s kojima se našao zato što je na častan način, a taj častan način obavljanja novinarskog posla nije baš tako imaginaran, on se da izmeriti nekim prilično čvrstim kriterijima, da, u tom slučaju svako od nas treba da ga brani. Ali, da li ste vi primetili da su se možda jednom u 15.000 slučajeva spojili u odbrani nekog, recimo, dva dominantna udruženja novinara u Srbiji? Jel se sećate takvog primjera? Ne možete da se setite zato što je jedno i drugo deo političkog propagandne mašinerije jedne političke opcije u Srbiji. Dakle, vraćam se na onu tezu koju sam rekao malo čas. Problem medija u nas, problem novinarstva u nas, jeste što iz 25 godina ono zapravo nije novinarstvo, ono je politički propagandizam i ono mora da ide tim putem dok se ne razbije, a ovo što se sad dešava, dok se ne razbije i ne napravi se neko novo na profesionalnim principima, a ovo što se sad dešava je upravo to. Upravo to, i to je bolan proces, ali je on zadat unapred, nemoguće da bude drugačije. Da ne propustimo, prosite, samo da ne propustim priliku da ipak odgovorim na pitanje o Tanjugu. Prvo, duboka mi je emocija, to je jedna od 5-6 novinskih kuća u kojima sam ja radio. Ona je moja najdublja emocija i ona je, kako bih rekao,
nešto što je moje profesionalno temeljenje. Ovde možda ima nekih ljudi koji se bave novinarstvom i ja apsolutno verujem da niko ne može da postane dobar novinar ako bar 6 meseci ili godinu dana ne radi u agenciji. Jer nigde ne možete da naučite sve ono što je za novinarstvo važno. To je da radite brzo, da radite savršeno precizno, da zbijate reči po onoj Čehovljevoj neka rečima tesno, a mislima široko, da pišete kratko i da to bude munjevito. Znači, samo tamo se to može naučiti i zato su agencije inače, ne samo Tanjug, ali Tanjug je bio agencija ravnopravna praktično svim evropskim i svetskim agencijama. Ona je, posle njena moguća propast, vidjet ćemo šta će biti, pošto ima nekih najava da će se nešto ipak izdefinisati, da će se primeniti model France Presse u kome će se napraviti neka vrsta dioničarskog društva i ostati nacionalna agencija, što bi svakako bilo dobro, mada mislim da moje mišljenje da bi to bilo dobro, neće da podeli ljudi iz Bete koji od osnivanja sanjaju da umre Tanjug i da oni budu državna agencija. Ali svako ima pravo na svoj san. Dakle, Tanjug je jedna od naših agencija, ni ove ostale, ne može se reći da ako zanemarimo taj propagandistički deo koji je u agencijama inače nešto malo manje naglašen nego u drugim listovima, što je po prirodi stvari tačno, jer agencije pretenduju da ih svi uzimaju, moraš da imaš ponudu koju će svi da uzimaju, znači možeš da te uzimaju i svetu, naravno. Dakle, ako nestane Tanjug, nikakva drama se nije desila, drama se desila za nas koji ga volimo, ali rodili se nove agencije, ostalom negde moramo biti pošteni. Kad kažem moramo biti pošteni, moramo potpuno da razumemo vreme u kojem mi živimo. Mi, nisam spreman da, negde mi to ulazi u sferu licemerja, da lamentiram na tim pojedinačnim sudbinama u vremenu u kojem su mi propale 3 države. Meni i vama i ovim ljudima su propale 3 države. 3 države su propale. A ne bi radio Kikinda koja je propala juče ili radio Bečej koji je propao prekjuče, moj radio Apatin koji je propao pre 10 godina, radio Sombor koji se takođe gasi, to je to. Ali ja moram da kažem, ja nisam ukazivao na sentimentalnost prema lokalnim medijima. Ja sam ukazivao sentimentalnost prema odustajanju od potrebe objektivnog, blagovremenog informisanja u malim mestima. To imaju u mnogim malim mestima, izvinjavam se, u mnogim malim mestima vi nemate medije više. Nije stvarni da li su privatni ili nisu. U mnogim mestima će to biti fabrički bilteni lokalnog najvećeg. To je sve tačno, ali ja sam na tu pojavu ukazao da društvo nije učinilo ništa da učini objektivno, blagovremeno, istinito informisanje u malim mestima dostupno građanima. Možda nisam bio dovoljno precizan, ali mislim da treba to negde pojasniti. Mi iz iskaza ljudi koji se pojavljaju na našim televizijama, naročito kad dođe do inostranstva, zapažamo ovakve ili onakve rečenice. Neko zapamti ovo, neko zapamti ono. Ali jeste li zapamtili, a više je nego temeljno za našu priču i doživeo sam to kao potvrdu stava koji sam malo čas izneo ovde, da je uzgred veoma je bitno da ljudima koji nas slušaju kažem da, a moj prijatelj Vukašinović svakako zna da me niko ne može svrstati eurofanatike. Niko. Dakle, upravo je, moj stav je upravo suprotan. Ali da li ste primetili, da li ste zapazili, veoma je bitno da to kažem zbog rečenice koju sada citiram, da li ste primetili da je pre 2 dana ili pre 3 dana Johannes Hahn u Beogradu na pitanje o ugroženosti sloboda u medijima u Srbiji izgovorio, citiram, sledeću rečenicu: na celom Balkanu, uključujući i Srbiju, glavni problem jeste što imate samo medije koji su za vlast i medije koji su apsolutno protiv vlasti. Apsolutno za i apsolutno protiv. Vi se kao društvo nećete izlečiti dok između toga ne nastanu medije koji su objektivni, koji informišu, koji nude meni, vama, gospodinu, koji ovim mladim ljudima informacije koje će naši mozgovi obrađivati i iz njih izvoditi zaključke.
Vraćam to na ono što sam rekao i potenciram još jednom. Kad se Srbija politički raspolutila, u njoj se sve raspolutilo za jednu ili drugu stranu, što podrazumeva protiv jedne ili protiv druge strane, uključujući i sve medije. I iz toga je logično da ih imamo danas takve kakvi jesu i to ne može niko da spasi. Koja odluka vlade, koji refleks bilo koje operativne vrste, to može da zaustavi, ne postoji, to je nemoguće. Taj proces mora da se sam od sebe završi, da se ugasi ono što profesionalno ne vredi, da, pošto ovo što vi s pravom potencirate, potreba ljudi za pravim informacijama nikad neće prestati. Neko slobodi prostor i rodit će se ono što će im zaista dati informacije. To je naša stvarnost i ako tome dodate zastrašujuće nizak nivo znanja o kojem sam govorio malo čas, sad, toliko niske kriterijume da je to jezivo, da je to strašno, to mora da se uruši, to niko ne može da spasi, to niko ne treba ni da spasava, jer što se brže uruši, brže će na njemu nastati zdravo tkivo. I pravi mediji koji će biti ono što je svakoj javnosti, pa i srpskoj javnosti. Znači, možemo li da rezimiramo ovaj prvi deo, pa da kažemo da je ugrožen interes objektivnog informisanja trenutno, javnosti ne mora značiti dugoročno, neki od nas smatraju malo žale i pate za lokalnim medijima, neki, neću kažem da se raduju, a smatraju naprotiv. Ja sam prosto, i sad i na kraju, hteo da kažem da ovaj koncept apsolutnog kapitalizma i da tajkunizacije opšte preti malim mestima u celoj zemlji da budu potpuno duhovno devastirane. Dakle, masovno se zatvaraju škole zbog neracionalnog ekonomskog osnova za njihovim postojanjem, zatvaraju se biblioteke, nestaju lokalni mediji i to će sigurno imati dugoročne posledice i po kvalitet života i po interes mlađih ljudi za život u tim mestima, a nazovimo to novosadizacija i beogradizacija, nisu procesi koji mogu državu i ovo društvo mogu činiti prosperitetnim i stabilnim na duže staze. Moja namera je bila to da kažem i prosto ajde da kažemo da smo ovde prvi krug naše priče završili. Ukoliko neko od vas ima želju da nešto pita, slobodno se uključite, možete ovako posle ova tri kruga koje ćemo napraviti, nemojte se ustručavati. Ako nema, ako ima, izvolite, a ako nema, znači ja bih sada prešao na teren politike. Kolega je ovu priču podelio Srbiju na dva dela, na dva koloseka, na dve nepomirljive opcije koje su sa sobom povukle podelu medijama. Jedino koga nisu podelili je onaj društveni sloj koji ja sve vreme potenciram, a to je taj prosperitetni rastu naklonjen sloja, ne razvoju društva, dakle, kapitalisti, tajkuni, oni nisu podeljeni, oni idu svojom kolonom, bez obzira ko je na vlasti, ko je trenutno u igri. Ajde da vidimo šta je sa odgovornošću, zločini kazna javne reči, odgovornost javne reči. Dakle, da li smo mi kao društvo tako podeljeni u stanju da se zalažemo za princip? Ja se slažem sa vama u potpunosti da vi i danas i juče ste imali, kada govorimo o cenzuri, kada govorimo o slobodi medija, mi ne čujemo ljude koji se zalažu za princip. Mi kao da čujemo ljude koji kažu ja bih to malkice drugačije, ja bih da ja malo više budem prisutan, da se ja malo više slušam, ali u principu ne postoji jasan princip za koji se neko zalaže. Ja sam bio zamenik predsednika programskog odbora Radio televizije Vojvodine, 3 godine, i ja sam prosto svedok jednog stravičnog pritiska koji postoji na novinarsku profesiju, koji je suptilan po svojim metodama često, ali je brutalan kada dođe do neizvršenja naloga koji postoje. Ja vidim bitku oko većine tih struktura u velikim medijima i javnim servisima upravo kao neku vrstu obračuna te dve Srbije, sa time se slažem, to za mene nije dilema. I kada čujem lidere opozicije koji kažu nismo dovoljno prisutni i tako dalje, retko prepoznam činjenicu da se oni zalažu za princip, a mnogo češće prepoznajem njihovo htenje da oni budu ti koji će podeliti to vreme koje danas ima ovaj premijer, juče imao neki drugi premijer. Ja bih voleo da progovorimo, znači, nešto malo o odgovornosti javne reči, kako ovih ljudi koji su danas na vlasti, tako i oni koji su bili juče na vlasti.
Volio bih da se osvrnete na jedan konkretan događaj koji je dobar šlagvor za svu ovu priču. Dakle, to je stradanje ministra Gašića. Ja sam bio slobodan, pa sam na društvenim mrežama dva dana prema što će biti smenjen, izneo procenu da će on sigurno biti smenjen, ne zato što mislim da je počinio tu vrstu greha koja je morala da se završi smenom, nego zato što je to bio takav penal za premijera koji je ugrožen pritiskom javnosti, pa i međunarodne, da ne dozvoljava dovoljnu slobodu medija, da je sam sa svojim ličnim stavom u razgovoru s novinarima ponekad prelazi granicu koju bi vlast izvršna trebala da ima. To je bio penal za njega koji on nije smeo da iskoristi i zbog tih stvari, da ne iskoristi, pardon, i zbog tih stvari koje mu se sugerišu apropo medija, ali jednim delom i zbog nekog dešavanja unutar političke scene koje je mnogo dublje, strateški interesovani i zainteresovani, pa ako hoćete potpuno otvoreno, postoje neki repovi iz onoj afere helikopter, gde je na neki način došlo do akumulacije cele te priče, gde je i za njega bilo najbolje da donese odluku kakvu je doneo. Ali, s druge strane, ja vidim da se opozicija, da je jako zbunjena. Dakle, primećujem da su prvo snažno tražili ostavku ministra Gašića, a kada je ona postala realnost, odjednom je nastao tajac, pa je nastala polemika da li je to urađeno iz ovog ili iz onog razloga. Činjenica je jedna, da je Aleksandar Vučić urednik medijskih sadržaja u Srbiji i da je često korak ispred svoje konkurencije, jer nameće teme pod cenu da ih izmišlja. Očigledno iza njega stoji dobar tim, a sa druge strane je on tome vrlo vešt. Kao što je činjenica da opozicija vrlo često, umesto da ima svoj fokus interesovanja, da pokuša da uspostavi tu zonu zajedničkog, objektivnog, se prema njemu španuje, prema njemu postavlja i vrlo često zaostaje u tome. Ja mislim da je opozicija trebala da shvati ovu smenu ministra Gašića kao izazov da podnese svoju žrtvu Bogu javnog informisanja. Trebalo je da razmišlja koga iz svojih redova treba ekskomunicirati, barem u političkom statusu, da bi digli nivo i značaj svojih poruka. Nažalost, koliko vidimo, to se za sada ne dešava, nego oni koji su bili potpuno juče u sličnoj poziciji kao što je danas premijer Vučić, oni danas smatraju i upućuju poruke, dakle, da je red da oni nastave tamo gde su stali. Znači, mogu da imenujem, ne moram da imenujem, ja sam ovde već jednom izneo na prošloj tribini, ja se ne ustručavam da kažem da, na primjer, pošto je najglasniji premijer pokrajinski Pajtić, ja uvek kažem, razlika između Pajtića i Vučića u odnosu prema medijima je kao razlika između softcore i hardcore videa. Znači, meni tu nema velike razlike, ona je vidljiva, upečatljiva, u ličnom smislu, ali suštinski, dubinski, ja ne vidim tu neko zalaganje za principijelnost. Sad sam ja dao neki kao veliki šlagvor, pa ću prepustiti mojim kolegama. Dakle, zločin i kazna javne reči, stradanje ministra Gašića, kako struka gleda na to, kako politika gleda na to, politika koju vi promišljate? Pa, pošto smatram da su u prvom krugu i Danilo i Đorđe bili mnogo interesantniji od mene, ja sam nešto sebi izvučao kao previše filozofski nastrojen, sad ću ja pokušati da budem barem donekle zanimljiviji odnosno na prvi krug i ispričat ću jedno svoje životno iskustvo, naravno neću zaboraviti pitanje. Prvo, mi stalno imamo jednu, kako da kažem, posebno moja generacija, za vaša, kažem ponovo, većina ste mlađi, mislim da ste i pametniji od nas, stalno imamo tu neku potrebu da demokratski sistem zamišljamo kao sistem u kojem postoji neka odgovornost. U liberalnoj demokratiji, u demokratiji koju promoviše apsolutni kapitalizam, odgovornosti nema, suštinski. Postoje samo neki efemerni događaj i preusmeravanje neprekidno pažnje javnosti sa suštinskih pitanja kako bi se zaboravilo na onu osnovnu jednačinu o kojoj sam govorio, da 1% ima koliko 99%. I tome služi jedan uspostavljeni medijski model. Dakle, vi u demokratiji možete da kritikujete sve, povremeno da žrtvujete nekog ministra, čak i da ga uhapsite i tako dalje, ali sistem kao takav funkcioniše. Pošto sam odrastao u Crnoj Gori, mi smo imali jedno neobično medijsko iskustvo kao ljudi vaših godina i mlađi. Dakle, tamo negde 80. godina instalirali su nam italijanske programe,
Raj Uno, Raj Due, pa kasnije Raj Tre, tako da smo mi, pored naša dva zvanična državna kanala, bili u prilici da gledamo njihove programe i mi smo to tako gledali, gutali, poznavali smo sve njihove voditelje i Đan Pjera Galacija i čuvenu Rafaelu Kara i ne znam, Heder Parizi i tako dalje, i sve su to bili televizijski programi spektakla. Pošto mi nismo ništa znali o Italiji toga doba, političkim podelama, sukobima levice i desnice, povremeno bi se pojavio neki njihov dnevnik u trajanju od 10 minuta bez ikakvih emisija koje su dublje objašnjavale šta se u toj zemlji dešava. Čak ni otmica Alda Mora nije preokrenula taj glavni medijski tok. I tek kad je došla kriza kod nas, mi koji smo gledali te programe u jednom društvu smo komentarisali kako je to tada bilo moguće, a sada se iste stvari dešavaju kod nas. Dakle, nije to koncept koji je neko osmislio specijalno za Srbiju, to je prosto jedna manipulacija društvenom svešću. U tom smislu, meni je kod ovog slučaja ministra Gašića posebno zanimljiva ta, kako bih rekao, virtualizacija političkog života. Dakle, jedna izjava koja je data u jednom trenutku postaje prvorazredan politički događaj i fenomen u isto vreme kada privatizacija Tanjuga, kao što vidite, više uopšte nije tema. Kada vam danas niko ne daje odgovore na pitanje zašto smo ovako propali, zašto smo ovako siromašni, zašto u našim ministarstvima, političkim strankama i tako dalje vi više praktično i nemate intelektualce. Zašto nam, ako govorimo o strogo političkom domenu, stranke nemaju više ideologiju? Pa upravo zato što se taj koncept Danilo demokratije, po mom mišljenju, izopačio u nešto što mislim da teorija nije uspela da do kraja definiše, a to je koncept medijske demokratije. Oni to tako zovu, iako tu demokratije nema. Dakle, polje političke borbe, polje političke stvarnosti se izmešta po tom konceptu iz institucija sistema u neki virtualni svet. Nisam siguran da ja taj svet dobro razumem. Malo pre smo vi i ja razgovarali, dakle, ja sebe doživljavam kao novinara 20. veka. Ne razume mehanizme 21. veka medijske. Verovatno nisam dobro shvatio ni pojave Facebooka, društvenih mreža i tako dalje. To je neka globalna mentalna terapija. Tako da u tom smislu složio bih se sa Danilom da mi prosto imamo jedan koncept odlične političke tehnologije na vlasti, koji nije autentično naš, on je samo preslikan na naš prostor. Licencno izdanje. Jeste, to je licencno, kao što vam je Veliki brat licencno izdanje, kao što su vam reality programi o kojima ćemo govoriti licence. Ja sam Velikog brata prvi put gledao u Grčkoj 96. godine. Grci su apsolutno isto reagovali kao i mi, bili su sluđeni, zbunjeni, ali su gledali, pa su se posle toga, ne znam, potukli u nekom realityu, mislim da je bilo i žrtva, posle toga više nema. Ali umeđu vremenu nestala i grčka državna televizija. Dakle, ta virtualizacija politike, ja bih to možda čak nazvao, Danilo, ne znam da li grešim, postpolitika, dakle nešto posle one klasične politike, to je zapravo meni zanimljiv i interesantan fenomen, a u toj postpolitici nema principa. Postoje samo interesi koje kreira i profit. I profit. Opet nevidljiva ruka tog apsolutnog kapitalizma. Da se razumemo, ja ne bežim da imenujem pojave, procese i stvari, ali ja mislim da je sistem apsolutnog kapitalizma i u medijskoj sferi tako koncipiran da vi morate u jednom trenutku da nađete neku pogodnu medijsku žrtvu kako biste ostatku onih 99% ponudili, da tako kažem, neko privremeno i trenutno zadovoljstvo, ali sistem ostaje netaknut. I ja mislim da je to problem. I da je možda veći problem to što se danas mediji bave mnogo više virtualizacijom politike, političkom virtualizacijom, umesto da novinari, ja opet kažem, novinari 20. veka su to
radili. Moj tečaj je bio dopisnik Tanjuga iz nekoliko evropskih gradova, iz Pariza, iz Praga, iz Varšave. Ja se sećam tih novinara starog kova. Oni su objašnjavali vesti koje su prenosili. Dakle, oni su bili, to bi se danas reklo, politički analitičari. Dakle, oni su komentarisali vesti. Komentar je bio jedna od najzahtevnijih formi novinarskog izražavanja. Vi se, Milorade, sećate tih komentatora. Kakve smo mi imali sjajne, recimo, ekonomske komentare u drugom dnevniku RTS-a. Nije bilo sve jedno premijeru da najavi neke ekonomske mere, jer je znao da preko puta ima novinare koji znaju da postave ozbiljna, stručna i kompetentna pitanja. Ovo je sve virtualizacija politike. Ja, pravo da vam kažem, očekujem da će za možda nekoliko meseci neki ministar reći da je došao do otkrića ili neki javni delatnik da je uopšte zemlja nije okrugla, da je ona ravna. Jel vi mislite da će zbog toga biti politički kažnjen? Ne. Jer tom... To je ideološka izjava. Da, jer to, ne, ali tu za kako bih rekao, virtualizacija politike gasi ono o čemu ste govorili, odgovornost, i to ne toliko odgovornost, ne znam, političa i tako, nego ona zatamnjuje odgovornost građana. Jer građanin je, kako bih rekao, prezasićen informacijama tog tipa i on više nije u stanju prosto da razlikuje bitne od nebitnih stvari. On je u tom apsolutnom kapitalizmu gledalac, ali nije i subjekt. Dakle, evo, to bi bio odgovor na ovo pitanje koje, kažem, vrlo zahtevno. Ja sam pre početka tribine i rekao, nama nije cilj da dajemo neke konačne odgovore, ali dosta pametnih ljudi vidim u publici, naša ideja da postavimo neka pitanja i nateramo sve vas da nas možda korigujete. A da li ja sad smijem da budem komentator iz drugog dnevnika, pa da kažem da to što ste vi sada rekli, između redova čitam, da smatrate da je žrtva ministra Gašića u stvari žrtva virtuelne političke teme koja je na određeni način stavila u zapećak neke druge teme. Odnosno, da je ponuda za Telekom bila mnogo bolja i veća, moguće je da ova ta žrtva ne bi bila... Sad ja prosto konstruišem, ali da li ste to baš hteli? To sam hteo da kažem. Dakle, odličan je primer i odličan digres. To bi bio dobar za treću temu i za treći krug u kome ćemo nešto kasnije. Sada će kolega Vukmirović da nam kaže kako on vidi odnos javne reči i odgovornosti, makar ništa ne rekao ministru Gašiću, koga sam vidim krivog ni dužnog ubacio u ovu priču, ali me interesuje kako vi i kao profesionalac i kao čovek određene ideološke, tako ako mogu reći, političke orijentacije gledate na sam taj čin, jer taj čin će dovesti do drastičnih, ne mogu kažem posledica, ali da kažem promjena i u nekoj vrsti politike vlade. To ćemo verovatno vidjeti. Ja sam bio slobodan i tu prognozu da iznesem, da je Vučić već ispred opozicije ovoga trenutka i već ima ženu koja će da kandiduje, na primjer, za mesto ministra i koja će potpuno drugačiji pogled na svet mira i rata da ima. Evo, to je moja slobodna procena, izvolite. Ja bih voleo da mogu da podelim vaš optimizam, ali ja prosto ne mogu da podelim vaš optimizam. Sve što mi govorimo su zaključci iz nekakvih premisa koje imamo za njih i ja sve što sam govorio do sad i što ću govoriti sad i što ću govoriti do kraja ove tribune, centralna premisa je priča o podeljenoj Srbiji. To je centralna premisa mojih zaključaka i ja iz toga verujem u njihovu tačnost. Dakle, apstrahujemo na trenutak, a vrlo ću precizno govoriti o Gašiću i o njegovoj izjavi i svemu što je ovde bilo. Apstrahujemo, dakle, na trenutak to i nađemo bilo šta drugo oko čega su po zajedničkim i opšte prihvaćenim kriterijima u Srbiji neki ljudi osuđeni za javni stup. Ili možete da se setite nečem? Nema gotovo ništa. Dakle, u Srbiji je sve relativno. Sve je relativno u Srbiji u zavisnosti kojoj od dve Srbije pripadate. Ono je relativno čak i kad se dogodi tako drastičan gaf kao što je Gašić.
čak i tako drastičan gaf, posle kojeg je smena bila neizbežna. Zašto je relativno i zašto je smena relativna? Zato što ona, ne morate da delite moje mišljenje, suprotno je vaše, ona nije bila penal za Vučića. Ona je bila penal za opoziciju. A Vučić je veštinom koju ste obojica konstatovali pa na neki način i pohvalili, Vučić je penal za opoziciju pretvorio u slobodan udarac za opoziciju sa živim zidom. Kako je to Vučić uradio? Vučić je to uradio munjevitom reakcijom i u tom trenutku mogućom relativizacijom Gašićevog gafa. Gašićev gaf bi za Vučića i njegovu politiku i vladu mnogo gori bio da je javno tumačenje bilo da on voli novinare koji kleče ponizno pred vlašću. To je mnogo gore za priču o slobodi medija i za Vučićevu politiku. Nego seksizam. Da, a ko je to proglasio seksizmom? Vučić. Dakle, Vučić je penal za opoziciju, shvativši da je to penal za opoziciju, pretvorio u slobodan udarac. Dakle, to nema veze sa tim da on iz toga poentira. Ne, on je zlo za sebe, vešto smanjio, veće zlo za sebe, vešto smanjio na manje zlo za sebe. Ja bih rekao, to je bio Damin Gambit u njegovom otvaranju. Pešak koji opozicija pojela i izgubila stratešku kontrolu. Šta god da je bilo, to je bilo. Jer je lakše mu je da se bori sa formulacijom da je to seksizam, nego da je to zapravo traženje od srpskih medija da kleče pred vašim. A ovaj je to preće biti izgovorio baš tako. Nevešt u komunikaciji, očigledno neobučen u javnim nastupima, očigledno nedovoljno. Inače je taj tragikomičan ponekad strah naših političara od novinara. Ali on nije nelogičan. Vi dolazite pred grupu ljudi za koju znate da od njih 10, dvoje vam je naklonjeno, a 8 nije. I vi živite, ovo nije aboliranje, ovo je konstatovanje činjenica. I vi živite u neprestanom strahu šta će vas pitati i da li ćete pravilno govoriti. I onda jedno morate, bez obzira koliko puta ste dobro odabrali, jedno morate da izgovorite to što je ovaj nesrećnik izgovorio. Jedno mora da vam se potpuno samo od sebe otme. Ne možete da izdržite taj pritisak. A podela o kojoj vam ja govorim, koja je suštinska za naš život politički i za našu profesiju je, možda ne bi bilo zgoreg da je, ali udaljit ćemo se previše od teme, dakle, odgovornosti za javnu reč, ali se uklapa u to. Ajde, mi nemamo razloga da razgovaramo o imaginarnoj medijskoj sceni u Srbiji. Mi nemamo nikakvog razloga da to imaginarno gledamo. Mi danas imamo medijsku scenu u Srbiji na kojoj imate 15 relevantnih medija. Što štampanih, što elektronskih. Što su slikovnici, ima i slikovnici. Ne, relevantnih, naglasio sam, relevantnih medija. Dakle, i takođe imate, mogu da ih pobrojim pojedinačno, ali ajde, pobrojat ću ih u njihovoj podeli. Od tih 15 medija, vi imate 2,5 medija. To su Zlosledeći Informer i ništa više Srećniji Pink i jednim delom Novosti u kojima ja radim. Koje ovo dvoje apsolutno na strani vlasti i Vučića, apsolutno, i mi tu negdje na nekoj sredini. Znači, to je 2,5 od 15. 12,5 B92, N1, oba javna servisa, svi ovi elektronski drugi, Blic, Kurir, Politika, Danas, Alo, svi su apsolutno na drugoj strani. To je priča našeg života. Ali ne bih se ja složio sa vama. Pa, ja ne znam, ja ih čitam svaki dan, možda ih vi ne čitate svaki dan. Ja ih čitam svaki dan i slušam ih svaki dan. Posao me na to tera,
Ponekad to s mukom radim, s ogromnom mukom, ali je to naša stvarnost. To su činjenice. Vi se možda ne biste složili zbog toga što ste malo čas i sami konstatovali kako ih Vučić uređuje. Vučić ih delimično uređuje, to je tačno, ali tako što zbog njegove inicijative i nametanja tema, tako je njihovi urednici svakog dana moraju da progutaju 8 žaba jer ga moraju puštati u svoje medije zbog onog o čemu govori, zbog onog što potencira, zbog brzine pojavljivanja. Dakle, nije to njihov izbor, to je njegova inicijativa, pitanje je dok će da traje i dok će to tako moći. Ali njihov suštinski pristup je antivladin, to nema nikakve dileme, jer su oni personifikacija, i da se ne lažemo, da budemo sasvim otvoreni, hajde da pođemo od činjenice ko vodi te novine. Dakle, te novine vode svi novinari, odnosno urednici sadašnji koji su bili propagandni jurišnici do sa 2000. Ljilja Smajlović, Zoran Panović, ovaj Labović u Kuriru, u Blicu ovaj Simonović. Dakle, to je sve isti korpus. Šta više, oni objedinjeni u takvom nastupu substituišu u velikoj meri, zato imaju toliku podršku iz nekih zapadnih krugova, substituišu nemoć opozicije, jer vlast ima neku protivtežu od same opozicije nikad ne bi imala protivtežu, ali od tako objedinjenih medija ima protivtežu. Ima protivtežu, to može biti i korisno za društvo ukupno. Ja sad ovo ne kvalifikujem, govorim, samo konstatujem. Dakle, to je naša stvarnost. I kad, nevažno je da li Gašić kad hoda prema njima, ili neki drugi Gašić, sasvim je svejedno, artikuliše na ovaj način kao ja ili samo to iracionalno osjeća, ali on prema njima svaki dan hoda sa strahom šta ću doživjeti danas. I onda 15. dana, 55. dana pokaže jedan deo svog lica koji verovatno ne bi nikad pokazao. Ako ima malo pameti, a ima neke pameti. Da su kamere uključene. Tako je, ne može da izdrži ta. Ali važnije od toga jeste, dakle, to što je Vučić jedan stravičan gafo zbog kojeg je morao da ga smeni. Nije bilo nikakve dileme da li će ga smeniti, pa mislim, to bi bilo, ja verujem da bi to prepolovilo, odnosno, možda ne bi prepolovilo, ali bi otkinulo značajan deo podrške SNS-u, i to od umnih ljudi. Ne od makar kakvih ljudi, nego mislećih ljudi. Rekli bi, čekajte, pa ne možemo to da podržimo, pa nema smisla. Dakle, on je morao da ga smeni. Kakav penal za njega, mislim, ništa on time nije dobio. On je zapravo penal koji je ovaj namestio opoziciji pretvorio u slobodan udarac time što je to relativizovao, prebaviši ga iz jedne formulacije u drugu, i mora se priznati da je to uradio vešto. Znate što, ja nemam razloga da krijem, ja smatram da ova vlada ne radi dobro svoj posao. Ne, ovo ne kvalifikuje vladu, ovo je priča... Ja govorim o svom stavu, mislim da ova vlada ima ogroman problem sa ukupnim, pre svega, ekonomskim stanjem u zemlji. Mislim da je to stanje mnogo ozbiljnije nego stanje sloboda i medija. Međutim, moram priznati, u smislu tehnologije vlasti, tehnologije vladanja, načina na koji Vučić uređuje premijer, uređuje medije putem kreiranja sadržaja, on to radi na vrlo ozbiljan način. I ja sve više mislim da on svesno ima izbor gaf ljudi na određenim jakim pozicijama da bi mogao na vreme po potrebi da ih žrtvuje. Jer vi jednu stvar zaboravljate. Mnogo je veliki igrač ako to može. Ako on može da... Ja bih se prestravio da je to što vi kažete... Ajde, sačekajte svoj komentar apropo ovog vašeg. Znači, ja mislim da je on sa Gašićem rešio tako krupne probleme koji su iza toga stajali, da je ovo o čemu vi govorite, da li je seksizam ili je podaništvo medijskih delatnika, potpuno nebitna stvar. Dakle, sukob koji postoji unutar struktura Ministarstva odbrane vojske, pod jedan. Pod dva, načina koji su ministra gledali
iz partnerstva za mir, iz zapadnih centara moći i tako dalje. Pod tri, sama činjenica da u vojnim krugovima ministar nije imao podršku koja za ministar treba postoji. To je nešto što smo gledali, čitali, upoznavali se s time. I on je u stvari mnogo krupniji problem rešio na jednoj površini. U tom smislu, ja kažem, on je majstor koji je napravio otvaranje Daminog gambita, ponudio tog pešaka opoziciji, opozicija ga je brzopleto pojela i izgubila stratešku inicijativu na tom polju. Evo, opozicija je bila nervozna. Opozicija je bila nervozna, vi ste pomenuli to što sad kažete i malo čas, možda nije u redu, ali nadam se da ljudima nije nezanimljivo što su naša mišljenja u nekim segmentima ovoliko oprečna. Nervoza opozicije proističe iz toga u konkretnom slučaju što tako strašan gaf nije stigla da materializuje. Taj gaf je bio toliko strašan da je on njoj stvarno bio penal. Ali, pošto je ovaj reagovao munjevito kako je reagovao i odmah rekao da će da ga smeni i preformulisao njegovu grešku, on joj je zapravo odezao manevarski prostor. To se slažem. Ako je ovo drugo tačno, što naravno vreme će pokazati, nije nemoguće da je ovo što vi kažete tačno. Da je zapravo ovo Vučiću dobro došlo da ukloni Gašića zbog, ne znam, stava zapadnih ambasada ili zapadnog centara moći ili vojnih krugova NATO-a i tako dalje, ali to je beznačajno. Ako je to tačno i ako je Gašić bio personifikacija suprotstavljanja NATO strukturama, ja se izvinjavam što ovoliko dugo govorim, ali evo sad ću se vršiti brzo, ako je on bio personifikacija suprotstavljanja NATO strukturama i važio za čoveka Rusije, dakle, i sad je uklonjen što je dobro došlo Vučiću, ništa nije dobro došlo Vučiću. Ako on namerava da pravi otklon od Rusije prema Zapadu, nevažno je što je smenio Gašića. On sa srpskom javnošću za 33 dana ili 3 meseca mora da dođe u drastičan problem. Dakle, to je nevažno što je Gašić tamo bio ili nije bio. Bitan je stav naš prema Rusiji i prema ovima i hoćemo li platiti cenu održavanja obe strane ili ćemo platiti cenu u ogromnom nezadovoljstvu javnosti ako krenemo samo prema Zapadu, a ostavimo Rusiju, ili ćemo pak platiti strahovitu ekonomsku cenu i cenu nezadovoljstva dela javnosti ako krenemo samo na rusku stranu. To su Vučićevi problemi, a to Gašić otišao, nije otišao, to je potpuno benigno. Ovo su stvari koje su suštinske i s kojima on, koje on ne može da izbegne. On može da bude vešt u ovim preformulacijama i to, ali ovo ne može da izbegne. S ovim će tek da se suoči i ta će se pokazati da li je državnik ili nije državnik. A ovo sve do sad je bilo šećerna vodica, manje više. Ova priča koju smo imali sada, znači otprilike negde šlagvorti za treći krug razgovora, dakle, slažem se da je Srbija podeljena na dva koloseka, ozbiljno strateški, čak sumnjam da je to i projektno podržano, jer nekome odgovara da postoje ta dva koloseka, koji u stvari na određeni način u tom svom sukobu relativizuju najkrupnije društvene probleme i kroje tu neku virtualnu političku stvarnost. Dakle, to što ste vi malo čas govorili, u stvari jeste neki realan opis i šlagvrt za ovu treću temu. Primetne su još, znači, šta je dokaz u prilog vaše tvrdnje o dva koloseka i dubokoj podeljenosti? Vi se sećate, na primjer, jedan od retkih koji pokušao da iskorači van toga je bio donedavno Boris Tadić, bivši predsednik. On je pokušao da zauzme jedan stav blage distance i da kaže nije sve što Vučić radi loše. On i sad to često ume da kaže, dakle, postoje stvari koje treba pozdraviti. I to nije dobro dočekano. Znači, to nije dobro dočekano od strane ni leve ni desne Srbije ili jednog ili drugog koloseka. Jedni su ga optuživali da želi da uđe u vladu, drugi su mu podmetali iz toga trenutka slikovnice u svojim omiljenim izdanjima i jednostavno kao da Srbija ne želi ili kao da je naloženo da ne želi da ima ljude koji će pokušati da to vide na jedan širi, na jedan optimalniji način nego što to danas, nego što bi nam to bilo potrebno. Dakle, moje pitanje, da li je cenzura, politička cenzura, o kojoj se najčešće govori, ključan problem našeg društva ili je ključan problem naših sloboda mimikrija? Ključan problem je kakofonija, veštačko proizvođenje događaja i tako dalje. Pa
Ajte da se osvrnem i na realiti koji ste spomenuli. To je toliko lako rešivo pitanje. Ja sam, jednom priliku smo imali neko gostovanje, pa sam ja to i tada rekao. Jednostavno, toga je napravljena tema, toga je napravljen bauk, seanse, razgovori. Ja sam protiv zabrana realitija. Mislim da bi to samo povećalo interesovanje mladih za njih. Ali sam vrlo jasno da se to u određenom terminu, na određenim kablima, uz određenu scenu stavi i ko voli, nek izvoli, nek plati, nek gleda. Znači, naprosto ne vidim šta je. Shvatam ekonomski interes za realitijem, televizije su mrtve, one su kao investicije postale mrtve u jednom sirotom, sirotinskom društvu, taj realitij je najjeftiniji mogući program, ja očekujem da će oni dalje otići, da ćemo uskoro imati neku vrstu lekarskih pregleda u realitiju, znači da će biti dodatnih eksperimenata svakakve vrste, jer ne postoji jeftiniji način da privučete nekog svet nego da gleda tuđu muku, patnju, snalaženje i sve ostalo. Znači, međutim, država umesto da jednostavno reaguje, dakle, da donese nekakav zakon, propis, da to tačno targetira RRA da se u odnosu na to izjasni, to je sad ostavljeno kao neka virtuelna tema koja je jako važna, gde se sve prelama. Istovremeno, niko u Srbiji ne želi da piše o tome da je Srbija zemlja u kojoj je sveže meso 6 meseci ima tretman svežeg mesa. U Evropi je 3 meseca. Sve tamo što nije za ishranu se izvozi ovde. Zato mi imamo jeftine mesne prerađevine, zato neko stvara stravičan kapital na tome. To nećete nigde naći, to ne želi niko da priča. Čak smatraju da je to opasno. A realiti, oni nisu opasni. A ta politička priča, ovaj nije na radnom mestu, a onda ovi kažu, a ovaj ne znam gde, znači to prosto jeste virtualizacija i potpuna relativizacija ključnih problema nas kao građana, kao potrošača, kao roditelja. Pa ne znam, ta virtualizacija političkog života zapravo, pošto ipak govorimo o medijima, o slobodi javne reči, mislim da ono otvara jedno novo poglavlje u ovom razgovoru, a to je kakva je budućnost novinarske profesije, šta je to novinar i šta će biti novinar u 21. veku. Ono što mene fascinira kod društvenih mreža i kod YouTube-a i kod Facebooka i tako dalje, pogotovo kod YouTube-a, jeste jedna neverovatna tehnološka mogućnost koja je data po prirodi tog medija, da ste vi istovremeno i izveštač s jednog događaja i akter. Dakle, u isto vreme vi snimate jedan događaj, izveštavate, znači, one zbog kojih to kačite na YouTube, ali ste istovremeno i aktor. Dakle, vi nemate prema tom događaju, o bilo kom događaju, ako govorimo, vi nemate jednu objektivnu, kritičku distancu. E sad, zašto sam ja tvrdoglavo insistirao na stalno na toj priči večeras o apsolutnom kapitalizmu, o tom nekom širem kontekstu, o svetu i tako dalje, pokušavam zapravo sve vreme da kažem da ono što se dešava danas kod nas uopšte nije nikakav unikatni fenomen. Ljudi, ovo se dešava i u drugim zemljama sveta. A nisam ja pomenuo Italiju zato da bih se pohvalio da sam gledao Raj 1, 2 i 3, nego u vreme najveće političke i ekonomske krize u Italiji 80. godina vi ste imali apsolutnu zabavu. I niko ništa nije znao onome što se dešava na njihovim ulicama. Dakle, tu situaciju preslikanu na našu društvenu stvarnost imate, ja mislim, vrlo intenzivno od 2008. godine i u Srbiji. Vi imate potpuno nov fenomen, ja sam to pročitao, znači nije uopšte moja originalna misao. Kada je Obama pobedio na predsjedničkim izborima u Americi, onda su se zaista neki objektivni novinari pojavili sa nekim komentarima opet na YouTube-u, recimo Alex Jones, koji je rekao ovo je prvi put da je u Americi pobedila medijska demokratija. Dakle, čovjek je uzurpirao, zauzeo strateški, promišljujući o svojoj kampanji društvene mreže i tako pobedio onog drugog republikanskog kandidata, mislim da je bio protiv kandidata, ali je bio McCain, nije ni važno. Dakle, kakva je budućnost novinarske profesije i novinarstvo u celini kada vi već sada imate tehnološku mogućnost da postavite snimak čiji ste istovremeno i autor i akter? To je ono što
Pravo da vam kažem, kad se stvar sagleda ispod neke površine, meni deluje prilično zastrašujuće i problematično. I otvara jedan ogroman prostor za manipulaciju. Zato mislim da je novinarska profesija tom apsolutnom kapitalizmu ljudi potpuno nepotrebna. I ovu tribinu shvatite i molim vas, prenesite i vašim prijateljima, ima tu i profesionalaca, kao jedan naš skromni pokušaj da sačuvamo novinarsku profesiju. Jer ako se ovolika premoć tehnološkog nastavi, a sva je prilika da hoće, novinarska profesija više neće biti potrebna. Postojaće ljudi koji će se tako zvati, ali vi ćete zbog brzine, zbog fenomenalno brzog, kako bih rekao, prevazilaženja onih prostornih i vremenskih razlika, vi ćete prosto biti nepotrebni. Vi kao novinar, ima i u publici dosta novinara. Znači, to je ono što mene brine i to je ono što u krajnjoj liniji, s obzirom da su novinari, kako bih rekao, to je uzvišenost našeg poziva. Ajde da ne kritikujemo samo profesiju kojoj pripadamo. To je jedan elitni, uzvišeni poziv. Pazite, vi imate privilegiju da postavljate neka pitanja i komentarišete neke događaje u ime onih ljudi koji nemaju priliku za to. Dakle, šta ćemo kad takvi ljudi nestanu, Ognjene? Šta ćemo kad ti ljudi nestanu sa društvene, istorijske scene? Kad vam umesto vesti virtualna spikerka bude čitala vesti, zato što će apsolutni kapitalizam da proceni da je virtualna spikerka jeftinija od one prave. Večno je mlada, lepo izgleda, vrlo je sugestivna. To je fotorobot budućeg novinara. I nestaće novinarstvo, ljudi, nestaće mediji ovakvi, oni već nestaju. Znači, pojava YouTube-a, Facebook-a, Instagrama, Twittera, brzih tehnologija, više puta ste govorili o tome, relativizuje celokupnu društvenu stvar. Sad ja moram vama da se suprotstavim, dakle. Ja kažem da takvi, nemojte da mislite, Danilo, ili nemoj da misliš, Danilo, i nemojte da mislite, prijatelji, da takvih projekata nema. Da ja ovo što pričam, pričam na pamet. Milijarde se ulažu u ovakve projekte. Dakle, ovo uopšte nije neka science fiction literatura. U maju, evo reći ću vam i gde sam to pročitao, u maju sam boravio u Moskvi 10 dana, Ognjen zna, pošto smo veliki prijatelji, pa stalno neke male kružoke držimo u Matici Srpskoj tamo, jeli mi ko neki zaluđenici samo pričamo o društvu umesto o svojim platama. Ja kažem, Ognjene, nećeš verovati, pročitao sam knjigu gospođe Olge Četverikove u kojoj žena iznosi viziju čovečanstva na osnovu obaveštajnih podataka pod nazivom Svet 2040. Pošto poznajem ruski jezik, pročitao sam, je to jedna brošura od 150 stranica, kažem mom prijatelju Ognjenu, znaš, imam strašnu potrebu da prenesem ljudima ono što sam pročitao, jer to su zastrašujući eksperimenti. Rusi imaju jedan izraz svjerhčelavijek, to je neki nadčovek ili postčovek. U to se ulažu milijarde dolara, ljudi, milijarde dolara se ulažu u to. I kažem, imam, znaš, strašan problem, ljudi me doživljavaju ozbiljno kad bih ja sad na jednom mestu ili u jednoj TV emisiji čak i svojim prijateljima počeo da prepričavam sadržaj te knjige, oni bi verovatno iz razloga pristojnosti rekli, da, kad bi ja otišao do bifea ili, ne znam, na neko drugo mesto, oni bi rekli, ovaj, baš nešto nije, jel da? Pukao je malo. Dakle, šta hoću da kažem i završam. Oni koji manipulišu ljudskim dušama, oni koji manipulišu ljudskom svešću, oni su ljudi do tančina proučili ljudski mozak. Ljudski mozak za nauku, savremenu nauku, više uopšte nije nepoznanica. I oni vrlo dobro znaju da se
naša sposobnost kao ljudi da shvatamo brzinu društvenih promjena, da je ona daleko sporija u odnosu na fenomenalni razvoj nauke i tehnologije. I u tome je caka. Na stogodišnjicu velikog rata vi imate ljudi potpuno identične naslove u zapadnoj štampi istoriografije odgovornosti Srba kao 1912. godine. A koji je zaključak? Znači, prošlo je 100 godina, čovjek je sva prostranstva, tri puta je planetu obišao, ali se svest zapadnog čoveka, ovo naglašavam, o Srbima kao malim Rusima na Balkanu, uopšte nije promenila. U tome je caka, dakle, ljudski mozak je potpuno istražen i oni koji vladaju svetom, neću da im pominjem ime, koji žele nad čoveka novo, koji će biti kiborg, to neće biti čovek i tako dalje, ulažu milijarde dolara u te projekte. Ljudi, ovo nije science fiction. Ovo što pričam sam pročitao u knjizi Olge Četverikove u Rusiji, ja znam da će odlučiti Bog, neće oni, ali treba da znate da takve ideje postoje. I sad mi pričamo o nekom novinarstvu, o nekoj kritici, o nečemu, a oni nam stvaraju sistem u kojem 1% ima koliko 99%. Je li parola pokreta Okupiraj Wall Street bila 1 prema 99? Pa znaju to ljudi na zapadu, ali je demokratija omeđena. To što oni nazivaju demokratijom je gori totalitarizam od onog pobeđenog, navodno pobeđenog komunističkog. Ja imam jednu teoriju, znači, ne slažem se, dobrim delom se ne slažem sa vama, znači, ali mi ovaj deo, u kom smislu se ne slažem, znači, nije sporno da su društvene mreže izmišljene u nekim laboratorijama radi bolje kartoteke, jednostavnije, jeftinije, gde će ljudi sami u sebi pisati kartone i dosije, a ne neko sa strane, znači, sve to je potpuno jasno i svi treba da se paze svog učešća na društvenim mrežama, ono je potencijalno problematično u zavisnosti od promjena u realnom svetu. Ali ja sam, na primjer, završio fakultet političkih nauka. Taj fakultet je osnovan svojevremeno od strane države kao rasadnik jasno profilisanih političkih kadrova na zadatku, na liniji i tako. Međutim, relativno brzo se on pretvorio u problem za samu državu, jer su počeli da izlaze intelektualci slobodnijeg, šireg formata, koji su upravo bili začetnici raznoraznih, najpre frakcijaških, a potom i opozicionih ideja. Ista stvar i sa društvenim mrežama. Ja ne znam da ste vi učesnik na društvenim mrežama i u kojoj meri. Nisam, uopšte. Ja sam imao godinama otpor prema Twitteru. Nekako mi tih 140 karaktera mi je bilo ludilo. Znači, nisam uspevao ništa da stavim tih 140 karaktera, ali da moram priznati, kad sam svojevremeno jedan tekst za Ekonomist, dosta opširan i vrlo interesantna tema, predao Mićiću Livrku, on je pogledao i rekao, fantastična tema. Ideš odmah na ulazi. Ja kažem, pa ne, pogodio si neverovatnu stvar. Ali ću ti ja to prekrojiti. Ja sam stvari video da ja ne znam novinarske piše, bez obzira što sam se školovao, da je to bilo preopširno, prekonfuzno, bez davanja značaja jasnog onome što je trebalo i u formi antrafileja i bilo čega. Ista stvar je sa Twitterom. Ja posle niza godina sam naučio da sve što želim da kažem, mogu da kažem u 140 karaktera. Ja sam zahvalan Twitteru zbog toga. Ne treba mi više ambijent, atmosfera, slikanje i svega živoga da pogodi metu. Vi ćete danas, što na društvenim mrežama tipa Twitter, a pogotovo na blogovima i sve, tamo je novinarstvo. Ja imam tezu da se novinarstvo iz medija preselilo u internet zajednicu. Vi ćete sada oko prodaje Telekoma, malo ćete naći kvalitetnih i objektivnih tekstova u mediju. Izvini, Danilo, što te prekidam, potpuno nam je ista teza. Samo što je problem što ja smatram da je to loše. I ništa više. Ja smatram da je dobro. Ja smatram da je dobro. Jer vi danas možete, na primjer, u jednom realnom problemu, zato je pitanje bilo mimikrija i cenzura. Mi pričamo o cenzuri, pa kao ako bi valjda Bojan Pajtić bio 24 sata na televiziji nekoj, onda bi mi bili slobodna zemlja. Ili ako bi Vučić mogao 48 sati dnevno da drži konferenciju za štampu, mi bismo onda bili diktatura. Ne razumem. Znači, za mene je to virtualna. Politička stvarnost je za mene gotovo danas izvesno virtualna stvarnost. Tim pre, jer jako malo ljudi u realnoj politici koji imaju realno radno iskustvo. S druge strane, neke ključne teme vitalne za nas nekako prolaze sa strane, ali ih imate na internet zajednici. Znači, bilo koja tema da je u pitanju prodaja Telekoma,
Ako imate temu oko rudne rente, vi ne možete da vidite kvalitetnu debatu oko rudne rente kod nas. Znači, koja jasno kaže, države žive, sada ne gnjavim sa time, žive ili od akcize ili od rudne rente, ne možete jedno i drugo, sve to na internetu imate. Znači, možete vrlo kvalitetno se informišete. Ja upravo zato smatram da se novinarstvo seli iz medija, da ga zamenjuje mimikrija, da ga zamenjuje, kako to kažem, kakofonija, hiperprodukcija svakakvih informacija koja vam skreće pažnju, ali se seli u internet zajednicu. Izvinjavam se, Đorđe, evo sada... Pa možda je to tačno, ja ne mogu da ni posvedočim ni opovrnem, ali negde moram da se zapitam. Ništa što je izgovoreno ili napisano na društvenim mrežama nije ozbiljan odjek dobilo ako nije preneto u medijima. Dakle, samo tvitovi koje su preneli mediji, samo, znači, blogovi ili promišljenja koje su preneli mediji su dobili društvenu relevantnost. Oni su do tog trenutka bili privatna stvar. Evo, je odlično pitanje. Da, čini mi se da je to negde tačka. Međutim, za mene je suština... Ja, naravno, na to pitanje nemam odgovora, ali ono je suštinsko pitanje. Rizikovat ću da me, naravno, ovi mladi ljudi pogrešno razumiju, ali ću to reći. Mi težimo i tim načinom koji ste vas dvojica odlično analizirali, da tome da govore svi. Za mene je pitanje treba li da govore svi. Ja mislim da ne treba da govore svi. Ja mislim da treba da govore oni koji imaju nešto ozbiljno i pametno da kažu. Da se podignu kriterijumi, da se vrati stid za javno izgovoreno, možda odgovornost, govorili smo odgovornosti, možda je bolja reč stid. I da prestanu da govore svi. Za Boga, od brbljaonice u kojoj mi živimo, više se ne može živeti. To je strašno. Kakofonija, da. Pa to je strašno, pa to je više nepodnošljivo. Da li je to slučajno ili namerno? Pa nije slučajno, to postoji u Srbiji ili u nekom našem mentalitetu, inače postoji u dugom nizu vremena, a sad je samo podsticano tim pričama kako je sloboda po svaku cenu najvažnija stvar na svetu i ti si oslobodio sve kočnice, mislim, više ih nemaš. Ja sam sedeo, koleginica je radila u dnevniku, Tanjug je bio na prvom spratu, tamo levo je sportska, desno je na kraju, bile su moje kancelarije u jednom razgovoru ove vrste pre 20 godina. Pokušavajući ljudima da objasnim da je ovo postalo potpuno ludo, rekao sam, zar vi ne shvatate dokle smo mi došli? Mi smo došli do tačke da ja sad uzmem skalpel hirurški i siđem dole na bulevar oslobođenja, tamo koleginica zna, prođe svakog časta 500 ljudi i ponudim ga da operiš, u 99% će da ga uzme. Razumem, mislim, izgubila se svaka kritičnost prema svemu, mislim, svako veruje da sve zna i naročito da ima pravo da javno govori o stvarima o kojima ništa ne zna. Ovo što ste vi u uvodnom delu ove treće cijeline rekli, većina ne zna ovo za mesec, 3 meseca, 6 meseci, šta kod nas dovolj. To traži napor mozga. To traži napor mozga, to traži da se informišete, da saznate, a čim počnete da se informišete, u vama se rađaju sumnje, pa počinjete da merite, ne. Ovo je divno, promrljaviš oči, sedneš, aha, vidiš ovaj Koprivica nešto rekao, sad ću ja da kažem Koprivici. Šta je to? Kakva je to demokratija? Ne govorim za vaše tweetove, ja ne znam kako pišete, verujem da... Sam sebi ne pišem. Ne. Nisim još dotle. Ne, vidim da ste čovek koji ozbiljno promišlja i to želi. Ali zaista mislim da ne treba svako da govori i piše. Ali imam ja pitanje za vas. Onda je potpuno, mislim, sve izgubilo smisao. I naročito mora da se vrati stid za javno izgovoreno. Ako neko od ovih ljudi... Ako neko od ovih ljudi meni posle ovoga za bilo koju reč kaže argumentovano da je bila neodmerena, da je bila uvredljiva, ja ću ovde da se zastidim zaista svojim najdubljim unutrašnjim bićem i da kažem, oprostite, nisam prosto izmerio dobro, omaklo mi se, ljudi smo, dešava nam se,
Ali ko će još to da uradi? Naravno sakriveni za kompjutera u kojem pljuješ po svakome i sada sudiš svakome, pa to je strašno. Pa to je legalizovanje pijačarskog ogovaranja na nivou javnog interesa. Mislim, to je stvarno strašno. Možda preoštro, ali... Ne, samo sam htio nešto da kažem, pošto se Danilo u jednom trenutku završava, znam da smo pretrali. Danilo će da zaključi. Znači, namrgodio se u jednom trenutku kad sam rekao, mislim, ta liberalna demokratija, to je bre marketinški proizvod, znaju svi ovde da to ne znači ništa. Ali otkuda to učešće i potreba i ta uopšte vrbljaonica i tako dalje? Pa ona u stvari nekako imanentna toj demokratiji. Sad mi je pala na pamet, davno sam čitao Slobodana Jovanovića još dok sam bio na pravnom fakultetu, jedna sjajna definicija, njegova definicija demokratije, to je naš najveći naučnik po meni iz oblasti društvenih nauka, koji je rekao, demokratija to vam je, sad je ovo citat, opšte pravo na sreću. I to je zapravo poenta ovoga o čemu je sjajno govorio Đorđe, potpisujem apsolutno s obe ruke sve što si rekao. Znači, to je ta jedna iluzija da su, ne znam, svi su isti, svi su jednaki, svi sve znaju, svi treba da voze divan auto, svi treba da budu važni, svi treba da budu pitani. Pa ja sa svojom decom neprekidno o tome razgovaram i kažem im, e, momci, alo bre. Pa vrlo je važno da shvatite da život ne... Vama se mladim ljudima stalno nude neke prečice. Ja o tome govorim. Mladim novinarima se nude prečice. Pa znate vi šta je fakultet za novinarstvo danas u Novom Sadu? To bruka. To je takva sramota, mene je stid. Sram. Ne znam koju bih reč upotrebio kad vidim kakvi kadrovi izlaze sa tog fakulteta. Oni ne znaju ljudi ništa. Ne znaju ništa. Znači, u tom opštem pravu na sreću je nukleus propasti te demokratije. Znači, mora da postoji red, mora da postoji poredak, mora da postoji hijerarhija, mora da postoji sistem vrednosti, mora da postoji porodica, mora da postoji otac, mora da postoji majka, a ne roditelj. Znači, ajmo malo i rečnikom da se bavimo, tim kolonijalnim rečnikom kojim se osvajaju ljudske duše. Znači, u tom opštem pravu na sreću da svi po svaku cenu moramo da budemo srećni i onaj koji je jutro ustao rano u pet i kao ja radi 15 sati danas i onaj koji danas ništa ne radi i ustao je sada i seo je za računar i on će da komentariše tvoj rad, moj rad, rad ovih časnih ljudi, pa i mi bi više volili da ne radimo ništa, ali ne može. Ali ja mislim da je to projektna stvar, dakle, bolje da komentariše za računarom nego da skače po trgu sa transparentima, prosto to treba na taj način i posmatrati. Ali da probamo da privodimo u kraju, koliko sam shvatio, već smo prešli svaku meru, mi ne možemo zaključak nekakav doneti, ali možemo da kažemo da smo se složili da je Srbija duboko podeljena sobstvenom krivicom, ali i kao neka vrsta političkog projekta. Da svako ko pokušava iz te dve kolone da izađe i da gleda srednji put u smislu najboljeg izbora, biva doveden u situaciju da ostaje bez nekog vrsta uporišta u medijima koji su takođe duboko podeljeni. Postoji briga za lokalne medije, tema koju nismo stigli da dotaknemo, ali dotaćemo ju nekom drugom prilikom je da li lokalne samouprave kada daju novac lokalnim medijima imaju neku odgovornost za rad tih medija, imaju i vidjet ćete, za dve godine će se formirati programski savet lokalnih medija, to je prosto neminovno da se dešava. Dakle, postoji briga za lokalnim medijima u malim sredinama, ovo gde smo krenuli, čini mi se, složili smo se loše. Drugo, ne postoji stid i odgovornost za javnu reč i kada se desi pojedinačni gest ili akt odgovornosti, svi na neki način sumnjamo u njegovu iskrenost i pojavnost i tako dalje. I treća stvar, ako sam dobro razumeo,
to smo se stvarno unisono složili da je takozvane političke slobode, o kojima svi debatuju i svi kukaju, nisu primarne slobode ovoga trenutka, odnosno polemika o njima nije primarna, one su značajne, one su uslov za aktivan društveni život, ali one same po sebi ništa ne znače ako nismo spremni da imamo otvoren dijalog o ključnim temama ovoga društva, o obrazovanju, o nauci, o kvalitetu života, o ekologiji, a to je sve negde ispod razine onoga što današnje društvo vidi. Ja ga vidim na internetu, vi ga ne prepoznajete, a oni neki izaberu, publika naša skromna neki izabere koga će poslušati.